Mama! Živimo u eri borbe za individualnost, za slobodnu reč, slobodno mišljenje, slobodno ponašanje, takođe i u doba virtuelnog sveta koji nas nemilice uvlači u svoje kandže. S jedne strane imamo te revolucionarne promene koje su dobre, ali sa druge strane nekako čini se da se sve više otuđujemo i da imamo jednu epidemiju usamljenosti i sve to nekako čini da razbije porodicu, odnosno da nam one porodične vrednosti, tradicionalne i one svima nama dobro poznate, izmiču iz ruku. Kako da sačuvamo porodicu i postoji li neki tajni recept za to u ovo ludo vreme koje živimo, pričat ćemo danas i možda će nam otkriti ili nam dati neki pametan i onako zdrav savet. Gosti današnje Mamazjanije, Aleksandar i Jelena Gajšek, novinari, kolege. Dobrodošli u Mamazjaniju. Bolje našli, hvala na pozivu. Hoću da vas pitam na početku, vi ste medijski radnici, imate troje dece. Kako izgleda život sa troje dece kad radite ovaj posao? Pa lagano. U Srbiji. To je sve lako. Kako biste ga opisali? Ovaj naš posao je kreativan i ne postoji ono radno vreme od 9 do 5. To znači da imamo možda u nekim trenucima mnogo više, a nekada i mnogo manje vremena u neko doba dana kad drugi ne rade, mi radimo uveče, noću, ali generalno smo uspeli da se, eto, menjamo smene, imamo pomoć baka koje nažalost više nisu sa nama, ali su bile tu kada je bilo najkritičnije i uspeli da, eto, troje dece, ne mogu da kažem, izvedemo na put, jedno jesmo, jer jesmo jedno. To moram da se pohvalim, pošto je naša najstarija ćerka već radi od skora, i to kao školski Bravo. Psiholog, iako ima malo godina, tako da je još ovo dvoje ostalo da se izvodi na pravi put, ali eto to, dobra organizacija, fleksibilno radno vreme i pomoć baka su učinili svoje. Uglavnom ljudi ovdje pominju to kao mantru dobra organizacija. Šta to znači dobra organizacija? Evo, kako sad da objasnimo to gledaocima i slušaocima koji kao žele da se dobro organizuju, ali nekako im ne ide u drugi? To znači imati dobrog organizatora. To znači imati šef organizacije, ko rasporedi i onda sve. Što kaže Čika Duško Radović, da čovek treba da bude pametan u životu samo dva puta. Kada bira bračnog partnera i kada bira svoj posao. A posle čitav život može da bude glup. I evo kad kažete to, pa kako je, prosto i mi smo iznenađeni, ali što kaže Mihajlo Pupin, gde volja tu je i umeće. Dakle, ako smo imali neke zajedničke ideale, onda se lakše prolazi kroz to, ali zaista to tako munjevito proleti da sve češće Jelena i ja na putovanja ili do našeg omiljenog Knjaževca putujemo sami, jer deca više neće sa nama ili dođu povremeno ili naravno kad su neki praznici, onda smo svi tu na okupu i onda se često pogledamo i kažemo pa kako sad ovo, kako je tako brzo sve to prošlo i prosto kao da malo žalimo što nismo imali još neko dete. Je li vam padalo na pamet u nekom trenutku da stigne i četvrto? Naravno, ne meni još i jeste, njemu bojim se da nije, ali to je tako. Jeste, stvarno dobra organizacija. Dobro, velika je razlika između velika je, 10 godina je između Anje i Andreje, tako da ona je sada napunila 23, a on 13. I to jeste možda pametno kad onako ranije ili nama to nije bilo ranije, nego na vreme krenete sa decom, onda imate eto, jedan lep period od 10 godina da poređate to kako treba i mnogo je lakše, jer nama je Janja i čuva Andreja i sad je vrlo smešno zato što ona radi u osnovnoj školi, a on je u nekoj drugoj osnovnoj školi. Ja kažem, zamisli sad, napraviš prekršaj i ideš kod sestre, kao ideš kod psihologa, moraš da slušaš sestru, sad bi stvarno morao. Imamo, moj brat ima malo deco, tako da sad i testira prvaki i svi vrlo ozbiljno shvataju, jer je ona eto kao najstarija sestra u toj našoj porodici malo širo, jer se mi svi držimo prilično zajedno. Moja sestra živi u Italiji, braće su ovde, ne rođene braće, ali od uvek, ali to je kod nas sve tako. Rasli smo zajedno, pa svi smo tu nekako blizu.
A što se toga tiče dobre organizacije, to možda može da smeta, jer ja pretpostavljam da oni mene smatraju kao nekom osobom kod koje sve je kao ustrojeno po spisku na satnicu, kad se leže, kad se ustaje, koje su obaveze, spisak, i onda sve zovem, podsjećam, sve zovem. Ja verujem da je njima to dosadno, ali mislim da je zaista neophodno da postoji neko ko čvrsto drži sve konce u rukama, ali ne ni, čak ne samo ni svoje, nego i u svojoj porodici. Ja vrlo lepo organizujem i sestru i braću i onda se nekad bune, ali na kraju shvate da sam potpuno u pravo, jer ja to radim iz čiste ljubavi, ne iz nametanja svoje volje, nego da svako uspe da završi svoje obaveze. Da i onda, ja sad kažem njemu, evo sad jedno dete tu, sad se fokusiramo na drugu koja je na fakultetu, da što brže završi, da se ona pozicionira, i onda je život mnogo lakši. Čini mi se da kad je u haosu, to postoji neki haos, mahom ga on unosi. Ali mame su uglavnom organizatori, tate unose neki haos. Ne mislim u tom smislu, nego on je malo opušteni, fleksibilni, možda legnu kasnije, ne mislim neki haos sada vrlo važan, ključan i bitan koji poremeti porodičnu zajednicu, ali ja se trudim da oni zaista budu ustrojeni koliko toliko i da možda to i urodi plod. Pa da, ja kad idem na put, ostavljam gomilu spiskova svuda, ne znam, šta obući za školu naredna dva dana, evo ovo da vam je ono, da samo što ne idem i ne crtam strelice u kući, oni me gledaju ovako svi kao, pa mama ti stvarno misliš da smo toliko nesposobni, ali ja sam prosto navikla da budem, neko bi rekao control freak, neko bi rekao nešto treće, ali meni je to nekako sad prirodno, mehanički ide samo od sebe i ne mogu da zamislim da se organizuju kad ja nisam tu i bez uputstava, da, instrukcije. Pa dobro, možda malo preterujemo, možda treba da se osamostale, ali ja se sada smijem kada Anja kreće na posao, ja kažem, da ti mama nabaviš tender, pa da ti napravim odevne kombinacije za celu nedelju, to već stvarno sad više nema smisla, jer bi dete u inostranstvu sa 23 godine koje ima svoj posao uveliko živalo samo, ali kod nas, eto, deca ostaju duže i možda i dobro što je tako. Vi ste jedno dete, rekli ste, izveli na put, sad, dobro, i ovo drugo je druga ćerka i ona je već, koliko ima, 20 godina? 19. Pa dobro, mislim, velika je. Da, je velika. Izašla iz tog tinejdžerskog perioda ili izlaz? Čini se da je adolescencija još opasnija od tinejdžerskog perioda, tako da... Ja se tešim da ću u tom periodu već da izađu negdje. Kao tinejdžeri nisu bile nešto problematične. I tu je Andrej, ali da, on je još u osnovnoj školi. U osnovnoj školi. On je 7. razred, tako, on gleda svoga tatu, prati šta on radi, ide na razne sportove, igra tenis sa ocem, pa evo ti sad preuzmi priču šta radiš sve sa sinom. Pa jeste, stvarno je divan osjećaj kada svakog dana imate partnera za sport, da li je to košarka, da li je to tenis, da li je stoni tenis. I mnogo mi je drago da i on deli strast prema sportu kao i ja. Gotovo da nema sporta koji nije trenirao. Evo sad se ponovo vratio košarci. Čak neke turnire koje imamo u tenisu za novinare, igram zajedno sa njim u dublu. I toliko mi je bilo srce puno što smo, eto, bili vice šampioni. O, bravo, čestitam. Da. Izmakla nam je pobjeda, imali smo 3 meč lopte, on je živ, hteo da se pojede, ali to je za nas bio zaista veliki uspeh, jer tamo igraju ozbiljni igrači, više decenijski, turnirski igrači, od Čede Šoškića pa nadalje. Ali eto, uspeli smo nekako da... Igora Miklje, Boškovića i raznih. Da, ali je mnogo simpatično što obično iz jedne redakcije, jel da, ok, ima jednog tenisera, to je on, ono, osvaja sve turnire, ali sad kao, ko će drugi, sve jedno je, kad je bio Studio B i sada je Insider, ko će drugi da igra? Pa ko, Andrej Gajšek, nema veze što Andrej Gajšek ima 13 godina i on uredno igra. To sam htjela da vidim kako je moguće da ne postoji starosna granica, ovi ljudi su odrasli ljudi. Pa postoje, ali on je fizički stvarno spreman, kao i Aleksandar. On je fantastičan u svim sportovima, ovaj mali je pokupio tu crtu, nije samo on, i devojčice su baš dobre u sportu, i onda je to bilo mnogo smešno, ja ga šaljem tamo u grupu i evo, kao, pobedili smo, imamo single prvača i vice šampione u dublu, kao, pa važi, ko igra za dublu, pa ko, Andrej Gajšek i Aleksandar Gajšek. Mi imamo i počasne. Malo je Đoković da pozavim, da sluša ovu emisiju. Će i Seba, zabrinuće se. Mi imamo i počasne članove od našeg prvenstva, jedan od njih je Kiki Lesandrić. I kad je video kako udara Andrej, on kaže, au,
nadrljali smo od ovih gajšeg kad Aleksandar ode, onda će Andrej da nas lema. I ja se iskreno nadam da Andrej neće biti novinar, bez obzira što igra za možda novinar. Možda će ga zadržati u tim takmičarskim drugovima. Možda ga zadrži tu, ali nemoj da ga diraju, što se ovog drugog tiče. Mislim kao da počasni njegovi takmičar. Kapaciteti da. Drugačiji, bar mi tako dela. Htela sam da vas pitam da naši roditelji, možda su i vaši, često kažu kako je to danas teško podizati decu u ovo današnje vreme, to ja često to čujem, jao kako izdržavate, kako ne znam se nosite sa ono, telefonima, sa internetom, sa opasnostima, sa raznoraznim strahovima, kao da je u njihovo vreme bilo lakše, a mi smo, mislim sećamo se svi, jel, odrastali u doba i ratova i bombardovanja i sankcija i svog tog ludila, ali kao sad je nešto mnogo teško. Šta je to toliko teško? Ja se potpuno slažem sa tobom. Pa da, meni, mislim, ne znam šta, zašto je stalno nešto, da. Neka drama. Pa, očigledno nešto u čoveku ima što, čime on zapravo nije zadovoljan, jer, ne znam, čitajući Nušića, on kaže u svojoj tamo onoj autobiografiji, kaže, mi smo se kao deca stalno igrali krize. I zaista svako od nas je slušao prvoroditelj, jao, kriza je, jao, nemoj, znači, večite su krize, a krize su zapravo u nama. I veliki Šekspir je rekao, kaže, ovo vreme je iskočilo iz globa, pre 300 godina. A to možete naći u antičkim dramama. Ja mislim da je samo naša perspektiva života pogrešna, da imamo neka prevelika očekivanja, a naročito u ovo vreme gde živimo u obilju, koje ne može da se poredi, na primjer, posle Drugog svetskog rata, kako je to sve izgledalo, kada ljudi zaista nisu imali šta da jedu. Da. Gde sada, ne znam, od jedne plate maltene ti možda uštediš letovanje, što su nekada štedali po nekoliko godina da bi jednom priuštili. Ne, drugi je problem, to je ono što je Viktor Frankl kazao, današnji čovek nema problem od čega da živi. Njegov problem je zašto živi. Dakle, pitanje smisla. I on je uformio čitav jedan pravac koji se zove logoterapija, lečenje smisla. E sada, dati neki recept za to, to je uvek teško i mnogo mi se dopalo kada je Vlada Kostić, bivši predsednik SANU, bio na jednoj proslavi 14. Beogradska gimnazija je u Beogradskom dramskom pozorištu proslavljala jubilej i budući da je on bio đak, on je izašao nešto da kaže i on je pričao o tome šta su bili njihovi ideali, pričao je o muzici, o Beatlesima, Stonesima. Jedan veoma kratak govor, ali tako efektan kraj, gde on kaže, e pa, draga deco, vi sad od mene očekujete da vam ja kažem nešto mudro. Ne, ja mogu da vam pričam samo o svojim brojnim promašajima, a po mudrost morat ćete ići sami. Da. Dobri iz promašaje naučio, je li tako? Pa, tako je. Pa ne znam kako to jedan od najpametnijih Srba smatra da ima promašaja, neki drugi koji te kako imaju promašaje smatraju da su savršeni. To je bolest ovog srpskog naroda, da se ti što pametni sve se više preispituju, a što ograničeni i moralno posrnuli, u svakom smislu posrnuli, oni dominiraju i dok god bude tako neće nam baš biti dobro. To je ono čega se pametan stidi. Da, da. A što si... samo da ovo nadopunimo. Zaista nema ni jednog velikana u našoj istoriji. Dakle, od Nikole Tesle, Mihajla Pupina, koji nije sumnjao u sebe, do ovih koje sam ja imao čast da ih intervjuišem, od Vladete Jerotića, Emira Kusturice. On je rekao, ja sam sve svoje filmove porodio u sumnji. Do evo poslednje gošće, Bojane Nikitović, koja je bila ono, wunderkind od osnovne škole, đak generacije, student generacije, osnovna škola Vukovac, završava sve sa desetkama, a kada se pojavila jedna žena koja je bila njen idol u kostimografiji, Milena Kanonero, Oskarovka, ona se stidela i preispitivala da li uopšte da pokaže te neke radove koje ona ima, jedva je nekako to savladala u sebi. I pokazala. Ova žena se oduševila, pozvala je u njen tim. Vidite koliko nedostaje ta hrabrost. Ja je pitam, pa kako je moguće to? Da vi ste od malena dobijali potvrdu da imate kvalitet i da imate dar.
odakle ta sumnja? Kaže, ne znam, očigledno da onaj koji ne sumnja u sebe, to je samo potvrda da taj dar nema. Da, ma da kažu da je to težnja za savršenstvom, ljudi koji non stop se preispituju i sumnjaju da u stvari hoće nešto. Ali zar svi mi ne bi trebalo da težimo ka savršenstvu i da budemo najbolje verzije sebe u svakom smislu? I čini mi se da priča je divnu priču Matija Bećković kad razni neki klinci koji žele da budu pesnici dolaze i donose mu poeziju, ili tako? I kaže, kad ja vidim da je to ukoričeno, pa super odštampano, pa taj dođe se pun samopouzdanja, ja shvatim da toga nema ništa. Kad vidim onog stidljivog sa zgužvanim papirima, e to, kažem, daj to da vidim. 100 puta preškrabao. Da. Jer stvarno mi sad živimo, to je Erika, tog interneta, Instagrama, TikTokova, bespotrebnog samopouzdanja, a nemaš nikakvu pozadinu. Oni koji se samo preispituju, samo oni idu dalje. Oni koji, ne znam, se konsultuju sa drugima. Mi imamo u kući najveće kritičare, ne kažem ja da smo mi te veličine kakvi su naši gosti, ali uvek ne damo jedan drugom da uzleti do te mere da svojom pojavom baca senku na one druge, nego sačekaj, vidi gde si, šta si i polako, brate, kroz život. To je, kad si malo prepomenula, pa se seti, mislim da sam tu u Mamazijani jednom govorila, učitelj od mog kumića, pa je na jednom roditeljskom sastanku izjavio, ova naša deca su toliko puna, prepuna samopouzdanja, bez ikakve osnove, a inače govori o deci koja su prvi ili drugi razred osnovne škole, ali sad nije on hteo decu da uvredi, nego prosto kao toliko svi pucaju, toliko su svi nešto paraju ovaj oblake, ali tu nos. Nema, pa, a tu nema ne ništa kod dece, ali kod ovih što zaista ovaj, ne znaju šta će se verovatno i iz kuće od roditelja ili pa naše deca nešto i nisu, mislim, koliko su dobri, toliko se i sami preispituju i mislim da je to put ka nekom uspehu. To sam htjela da vas pitam, jednom prilikom ste izjavili da decu vaspitavate, ili mislim vaspitavali ste i ovu stariju decu dok su rasla, tradicionalno. Šta danas znači tradicionalno? Šta znači, mislim, tradicionalno? To je da poštuju svoje pretke, znaju ko su, odakle su, normalno idu u obične, osnovne, srednje škole, ništa privatno, ništa, ne znam kako da objasnim to, da prosto kao što smo i mi rasli, čak ja mislim da su moje deca u dobitku, ja sam dete razvedenih roditelja, oni su bar imali ušuškane tom bračnom ljubavlju, da to tako nazovemo, ali to ne znači da mi sad njih prisiljavamo da, ne znam, pevaju izvorne pesme i da idu na folklor ili ne znam šta, jako su moderni ako na to mislite, ali ti neki postulati koji su zapravo osnovni normalni postulati, a mi smo imali tu sreću da se konsultujemo sa ljudima koji su zaista Bogu hvala bili u našoj okolini, Svetomir Bojanin, najznačajniji dečiji psihoterapeut, Vladeta Jerotić, i kada nam je bio potreban neki savjet, imali smo tu njih. Anja, kada se odlučivala za svoj poziv, bila je dilema između psihologije i medicine, i veče pre nego što je krenula na prijemni, je otišla kod Svetomira Bojanina. I on je njoj poklonio jednu knjigu, i mi nismo mogli da dešiframo uopšte šta piše u toj knjizi, jer je čovek predprijemni detet u kojoj četvrte godine srednje škole napisao tada. Anja inače radi u škole kao dečiji je psiholog. Anji Gajšek, budućem kliničkom psihologu. I ja razmišljam, čekaj bre, pa on je znao tada, njena učiteljica je znala, da, brinuli smo ko će biti učitelj, da su to ljudi koji su topli, ja mislim da te žene najviše znaju o deci, da su najviše sa njima, da bar smo mi imali sjajne iskustva, i Anja i Teodora su imali istu učiteljicu, one su tada znale šta će one biti danas. To je nešto neverovatno. Svetomir Bojan je znao, ja nisam imala pojma, Anja je spavala po montažama, mogla je vrlo lako da samo pređe sa druge strane kamere, kad nije imao ko da je čuva, znači, eto, a on je znao. On je dobro je profilisao. Znači. Da, i procenio. Evo sada, ja kažem, deti je ona knjiga što ti je dao Bojanin, i se sećaš, evo, 4 godine kasnije je ona tu gde jeste. Ma mislim, šta znači tradicionalno? Znači normalno, napraviti normalnog čoveka. I danas je to vrlo diskutabilno šta je normalan čovjek. Pa, ko je normalan čovjek? Pa ne danas, od uvek je pitanje, to je Jerotić govorio, psihijatrija nema tačan odgovor šta je to zapravo normalno, a šta je nenormalno. Jako je to jedan klizav teren, ali te osnovne stvari da
da budeš skroman, to mislim da je mnogo važno, sa jedne strane razvijati tu skromnost, sa druge strane opet da ne izgubi ni ambicioznost, već upravo u tom nekom ekvilibrijumu se dolazi do normalnosti i zdrave, čini mi se, osobe. Ali ko voli samohvalisavce? Mislim da niko, prosto je to nemoguće i eto, ako smo išta naučili od roditelja, to je to. Nemoj ti sam sebe nikada da hvališ. Ako neko ima potrebu da te hvali, ti se ljubazno zahvali, ili tvoje stvaralaštvo, tvoj rad neka govori o tebi i neka te hvali. A sa druge strane, šta podrazumeva tradicionalno, pa svaki čovek ima svoj identitet. Jedan od važnih identiteta čini mi se da je religiozni identitet. U kakvom smo se ambijentu rodili i eto, kao mali su non stop odlazili sa nama na liturgije, ali potom kada su rekli da im se spava, nikad ih nismo terali. Do sada situacije gde, evo, Teodora sa 19 godina sama hoće da isposti ceo vaskršnji post. Niko je tu nije terao. Da. Dakle, tamo gde vlada, čini mi se, sloboda i ljubav, da to najviše daje prostora da se ličnost razvije u svom potencijalu, svojoj širini, i samo treba jednostavno strpljenja. Eto, to je otprilike neko moje iskustvo. Da, ovde smo apsolvirali, da ne kažem doktorirali više puta, da je model važniji od reči. Sad, oni su vas posmatrali tokom odrastanja i negde se eto, njoj to sad možda vratilo ili iskristalisalo da je to hoće da posti, da. Bez da ste da, vi nešto tu usmeravali, gurali. Dobro, okay, kao onda ide i pričešćuje se i sad ti kao imaš jednu mladu, modernu osobu koja pri tome se bavi manekenstvom, vrlo je lepa i ona u toj svojoj sredini i sredine daje da bude predvodnik i vođe i ona sad je kažem super i ozbiljno posti. I nema šta, ko je to, ovo dvoje, ne, važi, Anja radi naporno, ustaje rano, privikava se to tim dnevnim aktivnostima, Andrej je mali, ali i on je u svoje, ne znam, imao faze, pa izađe, pa uđe i mi to sve pustimo tako, ali nikako ne namećemo tih, sad, ne. Znači, poenta je dete ne prisiljavati, ma, da posla. Idu vašim stopama, tako je. Pa, da. Kojim našim stopama, nisu mi isti uopšte, ja sam mnogo fleksibilnija za neke stvari, ali od Aleksandra, sve im je dozvoljeno, sve im je dato, nije sve na korist, a oni su vaspitavani tako da mogu da procene šta je dobro, šta nije, jer sloboda je divna, ali treba znati sa njom. Imaš slobodu da probaš sve što hoćeš. Može biti opasno. He. Jeste, a ti valjda imaš dovoljno mozga da nećeš da ideš u kafić i da tamo piješ, da nećeš ići u kockarnicu, da nećeš da isprobavaš i eksperimentišeš sa raznim supstancama koje su sada i tekako na izvolite i dozvoljene. A, ili se vas dvoje onako nadopunjujete kad razgovarate sa njima, kad donosite neke odluke, ili ima ono to popustljiva mama, fleksibilna, autoritarni tata? Ne, ili... ja sam autoritarna, a opet vrlo popustljiva, što je smiješno, znači ja to obaveze moraju da se završa, ali one imaju fantastične gej prijatelje i potpuno je kod nas to ne da je dozvoljeno, nego smo non stop sa takvim osobama, a to ne znači da su one takve, ali divno se druže i uživaju u takvom društvu i to je potpuno okej. Okay. Ne znam, neko me skoro pitao pa jer biste se vi kao pričestili posle nekog homoseksualca u crkvi? Pa naravno, taj moj prijatelj homoseksualac je bolji od stotina drugih kreativniji, nemam nikakav problem, nemaju ni one problem. Sve to njima vrlo normalno. A sa druge strane, što ti kažeš, tradicionalno su vaspitane. Ali tradicionalno znači ovo što je Aleksandar rekao, da ostanu. Jeste, ali da bitno je da negde shvate koliko je skromnost u stvari bitna. To mi je bilo jedno od pitanja, kako ste naučili decu da budu skromna, opet ponavljam, u današnje vreme, ono, selfija, Instagrama, TikToka. Pa ne probaju one. Već ono, deca ovolišna, pa imaju video kanal na YouTube-u i ne znam, mislim, sad su im idoli, influenceri i TikTokeri i kako se već...
Ja sam ovaj, baš sa Teodorom, kažem, čekaj, zašto stavljaš svoje slike na Instagramu kad imaš fantastične slike, onda radi brojne revije za Igora Todorovića, sad Ireno Grahovac, svi ti kreatori je uzima iz revije, kažem, zašto ne uzmeš profesionalne slike, profesionalnih fotografa, da li zaista misliš da si ti bolja time što ćeš uraditi da znam iPhone-om selfie od tog nekog ko se bavi time, ko je to učio? Mislim da tek sad polako to dolazi. Brate, tolike slike sa divnih stvari, mi i dalje, ne znam, pućemo usta, stavljamo filtere, pusti to, to se sve vidi. Naročito ne sa, ne znam, 19 godina. Ali puštate ih da prođu recimo neke faze. Sve. Eto, Anja, Teodora, one su već starije, pa imale su sigurno raznorazne neke ideje i promene. Pa Teodora je tako, ja sad pričam mnogo, ali išla je u muzičku školu, završila, išla je u baletsku školu, išla je u osnovnu školu. I sad dete ide u tri škole i dođe u jednu gimnaziju, treću gimnaziju. I vidim da njoj valjda ne može da sedi, valjda treba taj tempo i ona kreće tako da vrluda, da beži sa časova. Shvatim ja to lepo i kažem, znaš, ko zna da beži, taj zna i da nađe opravdanje. Ja da se brukom dolažem, ne pada mi na pamet, onda ona odvede brata kod zubara, pa uzme jedno, odvede ga u dom zdravlje ili odjeli, znako su moje drugarice, dok je nisam naučila pamet, jer ti ne možeš toliko da bežiš koliko ti opravdanja treba. Mislim da bežiš. Ideš na prva tri časa, onda ne odiš zadnja dva, ili tako neke stvari. Ona je dobar đak, ali prosto ti moraš da naučiš kad napraviš sebi situaciju da se izvučeš iz te situacije. To je išlo dotle da kao može neko da izvede na razredni ispit. Ja kažem, nema problem, pa zašto? Pa ti to sve znaš, jel da? Pa da, samo ćeš kao na fakultetu, sad se vežbaš za fakultet na kraju godine da odgovaraš celo gradivo, vrlodno, i ona kao, pa jesi normalna, pa idi. Pa kažem, ne pada mi na pamet, pa sam ja bežala ili ti? Znači sve je predočeno, znaš šta je čeka i sve vrijeme, odaberi. Tako je. Sad isto pričam, uči na vreme, lepo, polako, prijavi jedan ispit u predroku, drugi u junu. Ono ko sad gotovi aprilski, sve četiri uvijek važi. Pitaću ti posle. I pustim ih dok ne lupe malo glavom. Izvolite, oče. Pa ja moram da priznam da sam bio razočaran jedno vreme kada su ćerke ušle u taj period adolescencije i kad sam primetio da se nekako povlače, da ne žele da dele ništa sa mnom konkretno, da sve moram da čupam, da pitam, pa šta se dešava, ne, apsolutno nešto kreiraju neki svoj svet i onda sam se preispitivao gde sam to pogrešio, pa šta je greška, pa ne mogu da verujem da nisam ni na koji način, ne znam, nekim fizičkim ugrožavanjem, verbalnim ugrožavanjem, nešto uradio je, nažao. I onda sam pronašao, ili mi je neko poslao jedan stiker sa tabelom kako izgleda odnos deteta i roditelja od rođenja pa do 25. godine. Ne znam jesi to videla. Pa poznato mi je možda negde na mrežama da je neko kačio. Ali... Kao dete kad postane svesno, ono kaže roditelji su bogovi. E onda to ide kroz vreme gde sve, tako je sve. Kaskadno opada. Opada do tačke gde kaže roditelji nemaju pojma, ne znaju ništa. E, ali onda se opet to sve vraća i kažu to negde 24. 25. godina kada roditelj ponovo postaje kao neka vrsta božanstva, da se oni vraćaju tu u krilo. Tako da evo, čekam tu 25. godinu. Pa mislim da Anja na, da proslavi. Na tom putu. Anja je na tom putu, da. Da, polako sad kad je počela da radi, da shvata druge stvari, drugu stranu života, a još je baš mlada, ja ne znam nikog iz njene generacije da je počela da radi za stalno, oni onda tek shvate, kad moraju sami da plate račun, kolika je plata, kako se to sa novcem, šta i kako radi, e onda se desi nešto drugo, naravno tu su i dalje usavršavanje, ja se nadam da nećemo stati na ovome, nego idemo dalje. A što se Teodore tiče, ono je sad u nekoj fazi isto čudnoj, ali nama je pubertet lakši bio od ove adolescencije. Čini mi se da je to nešto gde oni su možda punoletni, misle da su odrasli ljudi, a zapravo ne znaju ništa. I tu nastaju veći sukobi, nisu to neki ključni veliki, ali
Ove, mora da se pusti. Ali da vi žonglirate između adolescencije ćerki i da. Ovaj Andrijevog puberteta, mislim, pa on sad, sad tek ulazi. Nešto ulazi, polako, da, on je nešto dobar, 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 dobar. Evo, pre tri dana počeo da mutira. Da, no, ja, kaže, da li ja mutiram? Ja kažem, ja ništa nisam čuo, ali tata je čuo. Kažem, ja oko tata čuo, onda je to tako. Onda ovi, ne znam, počeli da mu rastu brkovi, sestre su shvatile kako to katastrofalno kriminalno izgleda i onda su uzela da mu depiliraju brkovi. Ja kažem, nemojte, on je muško, to nema veze sa vašim. Onda kao da su mu obrve katastrofa na oca, na oni, imate obrve jake i kao, ajde sad ćemo malo da mu čupnemo. Rekao, znaš šta, ovaj, a on im jedan dozvoljava jer kao voli i onda bude onako još da nema naznake toga, ali da mutira. I to su sada smešne situacije i scene. Kako svi su... u generaciji su počeli da mutiraju. Pa to je to vreme, sam 13 godina, otprilike se krene. Ja vidim, da, 13, zove 14. ga njegov drugar Stefan. I on se javi, ja sad čujem tamo glas, ozbiljan muški glas, ja pomislim, ne, to zove Stefanov otac. Da, da se nešto igra. Ne, to je Stefan. Ali hoću ovo nešto da kažem za Anju. Mnogo mi je drago da je odmah prihvatila taj posao, da kažemo da je ona sada školski psiholog u selu Rogača. Pored Sopota. To je pored Sopota, da. I da svako jutro se budi, ne znam, u 4, 5. Ne, u 5. Da, u 5, da bi sačekala autobus, bus plus na autokomandi, sat vremena putuje i, ovaj, i onda se vraća. Nikada nije postavila pitanje, pa zašto to, pa daj da vidimo neka beogradska škola. A meni je drago iz više razloga. Prvo, to je jedna fantastična mlada ekipa ljudi, od direktorke pa nadalje. Kad smo otišli svi tamo, proveli 5 minuta u tom hodniku školskom, ja kažem, Manji, jel ti osjećaš neku razliku između ove škole i beogradske? I kaže, pa šta tata? Pa reko, tišina. Ne čuje se, kao da je škola Đaci prazna. Đaci prelaze iz učionicu u učionicu, niko ništa ne priča ili nešto šapatom govore. Reko, gledaj kako je ovo blago. Prvo, kakva su ta deca, tu sigurno nećeš imati nekog posla. Ne. Drugo, mali kolega. Ja, čekaj, sad je prekidam, ja kažem, ima posla, znači su počeli da se čikaju kao među sobom, samo da bili tu novu devojku psihologa s dugom kosom koja je mnogo slatka i dolazi iz Beograda i onda sad ona prava atrakcija. Oni tamo hoće da je upoznaju. Ali stvari, nama je da. Interesantno da je ona prihvatila taj posao. Da hoće da ode van. Možda da, to je bio izazov. Last, mislim, to jeste izazov na autobus, neki način. Nije strašno, da. S kraja na kraj Beograda mislim da duže putuješ, ovde imaš autobus u suprotnom pravcu, ali da to znači da si ti zrela ličnost. Ok, ja hoću da radim, ovo mi se pružilo, eto, samo je od sebe došlo zaista, još je bila absolventa, da dobiješ posao. To je prosto neverovatno, tako se podesilo. I ja kažem, ma, neću joj ni reći da ovi traže, da, i onda razmišljam, što da joj ne kažem, čekaj, onda pitam, hoćeš Anja? Hoću. I šta, to je bilo to. I ustaje u 5, nema nikakve dete razmaženo vračarsko, mislim. E, to je da, život. Ja, iskidam kapu svakako. Moraš ta. Život da upoznaš sa svih strana. Pa smo mi odmah bili ovde gde ja smo imali autorske emisije, naravno da ne, išao si na pijacu, ustajao si, radio si noću, ja sam imao sve noćne montaže. Čekaj, je li to nešto, neka bolja pozicija, da dođeš ovde gde si? Nekako je glupo da se odmah smestiš na Vračar u neku takvu školu. Da ti sve bude potaman i da... Da. Da. Iz svile u kadifu. Ništa ono, nećemo naučiti. Što tako. Kažu, ovaj, da bi neko dete napredovalo, mora da bude malo gladno i da mu je malo hladno. Jer u suprotnom da. Nema volje. Ne, pa neće umeti da ceni. Da. Ništa. Sve je na tacni. Kao većini dece danas. Ja, jako je lepo, tamo je božanstveno, to je sada Cosme Hill, mnogi su se odselili tamo, Novak Đoković kupio imanje, Nikola Koju i razni, to je zapravo božanstveno da si ti u jednom raju, oazi koja je na 45 minuta od Beograda, a da se beogradskoj deci mahom ne pada na pamet da samo malo izađu. Stalno ide prepodne, od 7:30 do 7:30, ona je u 14:30 kod kuće. Ja kažem, ovo je kao nekad naši roditelji, da. Što je stvarno bilo ideal koji teško da će da se ponovi. Jeste, da malo hladno, sati, gladno nije. Izvini, prekid. 8 sati rada, 8 sati spavanja, 8 sati kulture. To znači da legne na vreme, s obzirom da ustaje tako rano. Da. Tako je. Juče mene zove sestra u 10. Ali onda je ceo dan pred njom. Pola 11. Da li će da ide u šetnju, da li će da se bavi sportom, da li će u pozorište, da gleda neki dobar film.
Ima vremena za život. Ima vremena za život, tako je. I za sebe, da. Zove sestra moja iz Italije. Ona tamo živi, ona je psihoterapeut u Italiji, tamo je završila fakultet. I moja sestričina budna, naravno, pola 12-12 i pita, pa kao, što je tišina, gde si? I kažu, svi spavaju. Kuče spava, Andrej spava, došao s treninga, ne zna gde je, Anja spava, ide na posao, znači mi kao gotovi smo ljudi, u pola 11-11, doviđenja. I to je tako i mislim da je to mnogo zdravije nego da sad nešto sede noću, drndaju telefon, igraju igrice, samo ih uposliš i manje vremena koje nije konstruktivno. Pa jeste i u svakom slučaju, ovaj, mislim zdravije, to je, da, zdravije, to je zdravo pre... Pre svega i vrlo rijetko sad sreće, pošto deci u osnovnoj školi ležu u, ne znam, u ponoći, to je kao normalno. Pa pustimo mi njih, pazi, one su velike gluposti da ovo pričam, ali kad je raspust, naravno da mogu raditi što hoće i kako hoće, ali ja mislim da se one i same vrate u normalu posle par dana, kao probaju, ma kao ne odgovaraju. Dobro, to znači da su disciplinovane, da su stekle radne navike i da mogu da naprave selekciju to kad je vreme odmora, a kad se radi. Da. Tako. A ovo što je Aleksandar malo čas spominjao, hladno, gladno, ovaj, kako da ne razmazimo decu, da danas imamo dosta tog prezaštićivanja, znači ono, i ono što smo malo čas spominjali isto, neka ja ću, bolje mama će da to i da organizuje, ali ne znam, evo sad i ovo za to vreme i spavanje i ovde smo to ono prežvakali toliko puta, bolje da mi u sobi sa telefonom nego da je negde tamo na polju, da ne znam s kim je, šta radi, kad će da se vrati. Ovaj, uvek je to neko, taj neki vakum ili balon u kojem danas ovaj, jedan dobar deo roditelja drži decu, misleći da je to za njihovo dobro. Pa ja možda malo tu sad preterujem, ajde perem sudove, perem veš, ne znam, te neke stvari možda još mogu da se vladaju, da uđu u kuhinju, mada ni ja ne ulazim često, nisam neki ljubitelj kuvanja i kuhinji, to je tako, a on bolje to radi, pa onda ja sve prepuštam onome koji su bolji u tome. Uopšte nemam taj problem, uvek ga pohvalim kako je dobar i onda sad one polako kreću. Ali i to učenje empatije, to učenje obavezama kroz život. Mi smo uvek imali, ne znam ja, psa, pa smo imali macu koju je živjela 17-18 godina, pa sada psa ponovo. Znači ti moraš da ustaneš, da prošetaš psa, možeš da ga nahraniš, moraš da vodiš računa da dobije parazite, da ne znam, krpelje ovo ono. I onda i kroz tu vrstu obaveza oni prihvataju neki svoj obaveze, jer je to živo biće. Ta empatija je mnogo važna, tu se i ogleda u tome. Ja čim neko nema biljke i životinje, mislim da nisam u komunikaciji s takvim ljudima. Nešto nije u redu. Da, odmah ovaj, zaobiđem. Tako i one osjećaju i to je to da se rađa empatija, rađa ljubav i neka vrsta obaveze. Ili kad neću da izvede psa ujutru, ja recimo Andreju kažem, vidiš, ona se sada muči i ne želi da piški unutra, a onda će imati problema s bubrezima, ti voliš svog psa, ne bi volao da umre ranije nego što treba i oni odmah kad skapiraju kako to ide, znači dokle ja idem odmah, znači on iste sekunde ustaje. U stvari samo mu otvorim šta sve može da se desi, iako to u svim pracima da razmišljaju, nekad kažu što nas plašiš, pošto ne znam koje sam im priče pričala juče, a uvijek im pričam neke priče. I onda ovaj kao, što sam mi sad to rekla da me plaši? Kažem, ne, ne, to je život, ne plašim te. Ali ne znam kakve tata ima metode. Šta? Za sticanje radnih navika. Pa to je da se deca ne razmaze i samo da ih ne prezaštitite. To da, da, pa Svetomir Bojanin je o tome pričao, da treba zapravo pratiti decu i njihove potrebe. Kaže, on je ubeđen da svako dete ima prirodnu potrebu da tu dođe da pomaže nešto roditeljima. Jer on vidi da mama pere sudove, pa popni ga na stolicu i ono će tu da se malo pokvasi i da nešto radi, umesto to da ga ćušneš jer ćeš brže završiti posao, eto ovaj, jednog malog zločina koji činimo našoj deci, da ona zapravo ne zavole posao. Da taj rad ti predstavlja jedno zadovoljstvo, da to što si odmah oprao sudove, da posle toga sve miriše i sve je čisto, ti osjetiš neko tako zadovoljstvo. Za to je sve potrebna ljubav, mislim, ljubav je ključna reč koja objedinjuje sve ove teme o kojima pričamo danas i to kako, da li će nas deca pratiti, ja mislim da je isključivo vezano sa tim. Onaj Gabor Mate, motivacioni govornik, je rekao nešto stvarno zanimljivo i čini mi se apsolutno tačno.
Koga ljudi prate? Prate onoga koji ih voli. Kažem, eto, Isus Hristos, da li je on napravio zakonike, pravilnike i onda se strogo pridržavao toga, kažnjavao one koji neće to da poštuju i onda su ga ovi pratili? Ne, on ih je samo voleo. Oni su osetili ljubav. Tako. I ljubav je najveći autoritet. I onda ćeš ga slediti slepo i u vatru i u vodu. Ovo što si malo pre rekao, detetu treba dati da nešto radi, da pomogne ako želi, pa eto imamo neku zajedničku aktivnost, makar to bilo i pranje sudova ili brisanje prašine, ali negde mislim da je to kažem, formiranje međusobnog poverenja. Možda ja sad kao tebi verujem tako da ti neće ispasti taj tanjir i neće se slomiti, iako taj tanjir možda ispadne u nekom trenutku, ali nema veze, očistit ćemo, ali ispada, vrlo često je to ono, nemoj slomit ćeš, nemoj, ne znam, napravit ćeš mi još veći posao, skloni se, i onda deca imaju taj gard i od posla i od obaveze i od toga da pomognu, jer kao napravit će ono, haos. Pa da, dakle... I nemamo poverenja u njih, izvinjavam se. Tako je, da, poverenje je ključno, da ti u njega veruješ, pa čak i ako napravi grešku, druga ključna stvar po mom sudu je da nema osuđivanja. Ne samo prema deci, nego prema bračnom prijatelju. Znači, oni prave greške, ti kao se smeš, kaže, važi, zem sam, da, zlat da, naš. Da, da, ti popričaš, kažeš nije u redu, ali ne osuđuješ ga. Pa dobro, ti, možeš da kod mene to mora sve sad i odmah jer će zaboraviti. Kao kada malo dete i sad, ne znam, gurne prste u šteke, ti moraš iste sekunde da ga opomeniš. Skloniš ga odatle i prodrmaš ga malo, ne da ga tučeš i ona će shvatiti. Tako isto, taj neko kad pravi greškov, da, bolje ja nego struja. Tako isto, tako da se ne slažemo u tim nekim stvarima, ja to što malo držim čvršće što se toga tiče i opominjem, isto tako mislim da od tog hvaljenja, jao što si lep, pametan, dobar, jao Bože, podrazumeva se da je to moje dete, da ja to dete volim najviše na svetu, ali to dete isto mora da bude svesno svojih mana i da mu se predoči šta nije u redu. Kod mene, recimo, u kući si uvek morao da jedeš za stolom, kada ustaneš ćeš naravno namestiti krevet iste sekunde, sve što obučeš tog jutra bit će čisto, sve što je urvano je uredno sređeno i sve drugo što zaista nije u redu. I ja želim da moje deca, da, kada ustanu nameste za sobom krevete, da buvaju se obuku čisto, da ne razbacuju stvari, to je nekako normalno. Ne, živeti u haosu oko sebe znači da ti je haos u glavi. Ne pretjerivati, ali da. Tako da ne složimo se tu u mnogim stvarima, ali ja uopšte ne odstupam ni milimetar, jer znam da sam u pravu. Što se toga tiče, da. Ne shvataš glavnu razliku između toga da kažeš ono što jeste i da posle toga ne bude osuđivanje, da ne bude kvalifikacija ovakav si, onakav si, da bude uvreda. Pa dobro, ti se promeniš i više nema razloga da ti se uputi bilo šta takve vrste. Sve vrlo logično i prosto kod mene, nije baš, ajde, ali mahom sve belo ili crno. Znači da stvarno ne odstupam uopšte od tih stvari, mislim da su to i tekako korisne i da to vodi ka svom cilju. A u ostalom, i kada dođe u svoju kuću i žive, baš ću da vidim kako će... To su konstruktivne kritike. Naravno da su, pa to su kritike sa ljubavom. Kritikuješ nešto će naučiti možda iz toga. Ja nikog ne mrzim na ovom svetu, ne daj Bože svog supruga i decu, tako da sve što kažem je... Tako kako jeste. I mnogi moji prijatelji kad imaju neki problem, danas je to najveći problem što ljudi nisu iskreni. Ja nemam nikakav problem da kažem ono što mislim. Ne kažem ja to u kući, kažem grublje. Prijateljima kažem to nežnije, ali zaista mislim da samo to otrežnjenje i istina prava ih dovode na pravi put. Pa da, Ako žele da slušaju, naravno. Isto imala sam ja i u podcastu, a verovatno i vi u vašim emisijama, sagovornike koji tako taktiziraju kad pričaju, mislim, posebno ako su javne ličnosti, ali uvijek je taj strah od naroda, od publike, šta će reći, šta će misliti. I danas ono, svesni smo toga, odnosno svedoci smo da svako ima mišljenje i onda ne možemo biti uvijek onako surovo iskreni, otvoreni, direktni, jer će to tri različite osobe na potpuno tri različite načina da shvate. A društvene mreže sada dozvoljavaju svakome da svašta komentariše i kakvi su to sve nesuvisli komentari. Bože moji, čime se sve ljudi bave, meni je to potpuno, to znači da nemaju svoj život, nego lepo je da pogledaš nešto i prihvatiš nešto lepo, ali ili ne prihvatiš, ali
tolika količina nekog jedan, ne pričamo nama, imamo divne komentare posle emisije i ti isto, nego neke normalne stvari, to je danas stvarno strašno, gde svako ima za pravo da kritikuje onog drugog, a ne pođe od sebe. I ne razmišlja o tome da će tog nekog drugog da povredi, ali ja ne pričam kada on kaže to nije osuđivanje. Ja svojim u okolini kažem šta mislim, on hoćeš da čuješ moje mišljenje, to je tako, da ti ga prihvati ili nemoj. Ali mislim da je važno da se kaže. Svakako ćeš se zamisliti. Pa, ja mislim ako bi analizirali te komentare, da je upravo osuđivanje najdominantniji komentar. To je zabrinjavajući, zato kažem da je to mnogo važno. Da krene od porodice, od svakog nas, da prestane da osuđuje, a zamislite kako je to onda tek zbrka, s jedne strane je osuđivanje, a sa druge strane je gotovo svaka ta objava je na neki način samohvalisanje. Vidi kako sam lep, kako sam dobar, kako sam uspešan, kupio sam ovo, kupio sam ono. A ja bih to bolje, ja bih to pametnije. Jeste. Da. I onda ulazim u jedan takav ciklus koji budi sve najgore u nama. Dakle, ako neko sam sebe hvali, on će doživeti ne samo osuđivanje, već i mržnju i zavist i ljubomoru, sve ali najgore budi u nama. Društvene mreže su na tim postulatima. Tamo niko nije stavio na Instagramu ružnu sliku ili teško mi je. Ne, svi blisti. Pa to je nemoguće. Možeš da imaš fazu i lošo i dobro, to je tako normalno. Onda ljudi se frustriraju gledajući tako neki misleći da je to pravi život, daleko smo od toga. Da, i ovo osuđivanje, mislim, ima ih verovatno koji su kao deca doživljavale te osude, doživljavali ovo što smo rekli u kući, u porodici i sad se to samo prenosi, ali nekako eskalira u odraslom dobu da nismo ni svesni odakle je to tako došlo je. I zašto, hajde da ne kažem sad grubo će zvučati, mrzimo, ali deluje kao da više mrzimo nego što volimo i da tražimo ono tu dlaku u jajetu, uvek neku šupljinu i neku grešku i lovimo gde ćemo da vas iskritikujemo. Pohvale ti drugi. Ali ne da kritikujemo da biste vi bili bolji, nego da bi ja pokazala da znam više nego ti. Recimo. Ja mislim da sada da je ovo era narcisoidnih ličnosti toliko dominantna da to, ja mislim, da imaju dijagnoze prosto ljudi u današnje vreme, koliko idu iz krajnosti u krajnosti, koliko sebe stavljaju ispred drugih. Malo čas si rekla, kod mene mora, to jest kod mene, kod vas, izvinjavam se, ovaj mora da se, recimo, jede za stolom, jel tako, kada se ruča, a ono što sam htela da popričam sa vama jeste to neuhvatljivo vreme, koliko je vreme danas dragoceno većini zaposlenih roditelja, posebno kad rade i mama i tata, što je najčešći slučaj, ne mogu da nađu vreme za decu. Koliko vi uspevate tako da sednete zajedno, recimo, nedeljom bar da ručate ili možda i svaki dan, evo, Anja dolazi ranije s posla, pa možda možete sa njom da sednete, da ručate, da odete na neki izlet, iako su njih dve već velike, ali da imate neko zajedničko slobodno vreme gde ste samo vas petor. Pa često, kad god smo svi u stanu zajedno, naravno da jedemo zajedno, da se to za stolom razmenjuju iskustva šta se tog dana desilo i prosto to je jedno dnevno okupljanje, bar jedno dnevno okupljanje koje imamo različite bioritmove i u različito vreme smo u kući i svi praznici i svo to slobodno vreme se provode zajedno. Evo sad uveliko planiramo, pošto smo uoči Uskrsa detaljno svaki ručak, gde ćemo, šta ćemo, da li ćemo biti u prirodi, rođendane, praznike, sve se to eto tako slavi zajedno. Dok su bake bile sa nama, bili smo i tada uvek zajedno za praznike, a mi porodično bar jednom dnevno, da pretresemo dnevnu situaciju. Da, ono što je na početku Aleksandar rekao, sad se dešava uglavnom da vas dvoje putujete i nekako je, verovatno je pa tišina dobro, u kolima, osim sin je ko ne pustite neku muziku. Da, dobro. Ali kad je bilo njih troje, to je, ja imam dvoje na zadnjem sedištu i super je kad spavaju, ako idemo negde dalje i dok oni spavaju, mi možemo da kuliramo dok vozimo, međutim čim se probude, to je haos. Nema, da, to je. Mi se, daj mi neš
nešto, ima nešto se gricka, daj mi vodu, muka mi je, imamo, daj mi onu tabletu, i oni smo popili tabletu i onda kreće malo, malo tuča, malo frka, malo prepucavanja. Evo sad smo, bilo je zanimljivo zato što smo na skijenju bili svi zajedno i smo leto su u nekom trenutku bili svi zajedno. Da, leto smo bili u Crnoj Gori, da. Tako. Oni hoće još uvek, bar ta jede, evo, skijenje, da, sa nama i leti sa nama i sad ovaj, Uskr sa nama, pa da, Božić sa nama, ipak je to bar jedno, 3-4 puta godišnje smo svi zajedno negde van Beograda. Ma to mi je drago, pošto mi često pravimo, ja to zovem pesničke večeri, zapravo okupi se jedan pristojan svet i uglavnom se svira lepa muzika i ovaj, povremeno govori poezija, toči se lepo vino i sve češće, dakle, naše ćerke dovode svoje drugove i drugarice na te naše zabave. Iako mogu da idu gde god hoće, oni osjećaju da tu ipak ima nešto lepo, da im se ta muzika našeg vremena dopada, da nismo neki dosadni starci koji imamo, ne znam, neke retro teme, već je večiti smeh, tu je mnogo duhovitih ljudi, brdo anegdota, tu dolaze naši prijatelji glumci, Caci Mihajlović sa anegdotama iz Ateljeja 212. Pa i Ršo. Onda naš kum Vlaki, koji je najduhovitiji čovek koga znam, to je vrištanje od smeha, i tako da oni hoće da budu deo naše ekipe i na letovanjima, iako mogu separatno to da urade. E, to znači mi, nije vas pregazilo vreme. Nije, ne spregazilo ste. Još smo aktuelni. Andrej je bio nešto simpatičan, pošto je bio Ršum kod nas, i on kaže, pa baš njegovu pesmicu recitujemo, ja sam rekao u školi, ali niko ne vjeruje da on dolazi kod nas kući. Kažem, pa dobro, šta ti briga, nema veze, šta je to vaš. Pa neka se fotka sa njim, pa da pošalje na grupu. Bitno je da ti možeš da, ovaj, da si, eto, blizu takvih ljudi koji toliko zrače. A kako ste opstali vas dvoje? Koliko, 30 godina? Pa tako, sad, nešto ste u vezi, sad će 30. A brak je... Pa kraće. 20 i nešto. 23 i po, ako Anja ima 23. Eto. Evo sad recimo neka moja generacija, nažalost, svaki drugi dan čini mi se čujem te neki razvodi, te svađe, te ovo. To mislim kao da se ulazi u neki vrtlog ludila. Ovaj, kako opstane brak, a samim tim i porodica u današnje vrijeme. Pa ne mora sad samo u Srbiji, tako je, čini mi se, u čitavom svijetu, nije samo... Pa uvek tu ima kompromisa i ovaj, dogovora, ali je ljubav tu ključna, čini mi se. Ali brak za samožive i narcisoidne ličnosti nije. To je putovanje u dvoje, a ne solo putovanje, i onda kako god hteli ili ne, morate se prilagoditi onom drugom, da se trudite da menjate sebe, ali i ono loše kod tog nekog drugog, koliko je to moguće, i naravno deca su tu kao vodiči, ali nama su, čini mi se, uvek ciljevi bili isti, da, porodice na prvom mestu, da, deca, bez obzira na karijere, lepo je to, posvećeni smo mi itekako svom poslu, ali meni niko za sve ovo vreme tolikih ljudi, ne znam koliko godina smo u novinarstvu, nije bio toliko zanimljiv, niti mi je skrenuo pažnju kao moj suprug, recimo. Ja, da, stvarno, ali stvarno, sretali smo i najlepše muškarce i najlepše žene, ali prosto to je tvoja srodna duša, nađeš i nastavite život zajedno. Ne znam. A koliko da to ima veze sa tim što radite isti posao na neki način? Pa, ne, isti, ali ajde, opet. Mi tek od skora radimo zajedno ovu emisiju, i to je jedino gde se svađamo kad je posao u pitanju, jer su nam potpuno različiti. Da, i to sam htjela dodatno da pitam kako ide zajednička emisija. Različite su nam ovaj, i interesovanja i pristupi, ja tu nešto više volim da osjetim ljude, a opet imam tu neku pripremu, on više voli da se pripremi mnogo, pa da ta pitanja budu precizno, ovaj, čak i citati neki i sve to, ja to drugačije komuniciram s ljudima. Tako, čini ti se spontana. Lakše, da. Lakše ostvarim komunikaciju, ja se sa svima njima i družim i privatno viđam, družim. Stalno sam u tom nekom, a on je malo tu temeljniji. Mislim da ima drugačiji pristup. Teže ostvaruje kontakt, teže komunicira, on
ne znam. Da, nikad ne bih rekla, ovo što ne deluje tako. Ne, ne, teže komunicira u smislu znaš kako, do momenta dok ne dođe do emisije, ti moraš da uradiš ne stvarno, da zoveš jedno, drugi put, treći put, peti put, da se dogovorimo o satnici, to ništa ne radi, to on sve prepusti meni lepo i baš ga briga. On samo bude lep pred kamerama. Yes. I to je... Ne, ne, spremi se da, perfektno, to stoji, ali... Kao za ispit. Da. Ali ovaj deo nešto ne voli mnogo. Pa moram istaći našu saradnju sa Bojanom Lekić, ona je osmislila taj format U krugu porodice, da. O toj emisiji govorimo, koja ide na televiziji Insider. I tu sam se nekako pronašao sa njom, uživam u tom novinarskom drilu u koji me ona ubacila. I zaista sve više shvatam koliko je ta priprema mnogo važna, koja ti daje onda i tu neku ležernost pred kamerama i veliku slobodu i da ti zapravo u toj velikoj pripremi, evo sad sam napravio pripremu, 200 strana sam sinoć napisao. Od tih 200 strana bit će jedno 20 strana pitanja. I prosto ja sad imam osjećaj, naravno ja to ređam kao nekim logičkim redom, ali nikada tako ne bude. Nego ovo je samo jedna situacija, osjećam se kao slikar koji u toj pripremi je napravio jedan božanstveni štafela ispred sebe gde ima sve moguće nijanse boja. I onda kako bude inspiracija, zapravo kako bude tekao razgovor, aha, ja mogu sad na te liste da uzmem nešto i da stavim na pravo mesto. I od toga bolje nema, znači priprema je ključna i naravno da imaš svest o tome da je vest i u intervju kraljica novinarstva. I da ideš tom obrnutom piramidom, da krećeš u suštine, da bi vezao gledaoca i tako dalje. Ali, izvoli. Pa, to sam htjela da kažem, to je vrlo zanimljivo kako izgleda rad na toj televiziji kad su, pretpostavljamo kao i ovde, toliko ozbiljni novinari, ozbiljni urednici, ajde, Brankica Stanković koja je fantastična, Bojana Lekić, Jugoslav Ćosić, Suzana Trninić i koliko tu ima razmene na tom nivou, jer mi smo sad u nekim godinama kad mislimo kao da sve znamo, doduše mi iz nekih drugih oblasti, oni mahom iz informativa, i kad si na izvoru i kad imaš razmenu sa njima, kako oni razmišljaju, kako funkcionišu, kako to mi, to je meni potpuno novina, jer ovoliko godina pre toga na studiju B, kad nemaš tako direktnog urednika, jesmo mi urednici i autori, sve to stoji, ali nema nekog supervizora. Ja se sećam samo Đoke Vještice u ono vreme i onog novinarstva iz novina gde se neko kao brinuo o tebi. Ovde se zaista brinuo o tebi i da ti možeš da daš svoj maksimum. Takva je ekipa. Inspirišuća, podsticajna, i to je danas takvo blago da si ti sa takvim ljudima i da ti napreduješ i dalje u našim onom kraju 40-ih i dalje učiš. Dobro, ali opet vas je znači vezalo to što ste krenuli da radite zajedno, zajedničku da ne. Emisiju. Da. Iako smo mi različiti potpuno, ja mislim da se mi posveđamo samo to pred emisiju. Dobro, to ono, daje na dinamici malo drame. I to je to. Tako je zabavnije. A ovako ne. A kad smo kod pripreme, izvini, negde sam čitala da si izjavila kako prvi put kad ste se sreli, to je bila ljubav na prvi pogled, ako se ne varam, kod Aleksandra te je privukao njegov fizički izgled, ali i, kako si rekla, zdrav pogled na svet, da. Šta to znači zdrav pogled na sve? To je bilo neko potpuno suludo vreme, ja volim da pričam. 93. godine i sad je to jedno ludilo. Plate 2, 3 do 5 maraka. Rat divlja, Umproforci, Kejfor, ne znam, ludilo neko i na nekoj žurci, u nekom vremenu gde smo baš klinci, ja vidim neko ko mi je potpuno interesantan, na privuku mu je pažnje jer je bio bezobrazan, dolaze ovi Kejforci, no, ne znam kako su se oni pojavili u Krsmancu, kakva je to žurka bila, ja sam pevala u Krsmancu, a njegov drug iz razrede živo kod mene u zgradi. I naravno pozovemo jer smo se družili. Bio je on je bio folkloraš. I on pozove njega. Ja njega nikad nisam videla, iako je, kaže, dolazio kod njega u zgradu. Ali vidim ludog mladića, dugokosog, koji kaže Kejforcima, a on je znaš ono puno naoružanje, give me ten, ovi dignu ruke, on stavi iz leđa, kaže, try again. I tako se
zaprkava sa njima, kažem, ovaj nije baš u vinklu, ali dobro, nema veze. To je taj zdrav pogled. To je taj zdrav pogled na svet, bio je duhovit. I onda je ovaj smeo da mi priđe. To je isto veliki uspeh za njega. Smeja da mi priđe, nešto smo plesali, bilo nam je zanimljivo i pratio me do kući tada, sad, pošto je krsmanac u... A poezija? I recitovo poeziju, da, odmah. To je bilo odmah. Svega i svačega za jedno večer. Bilo svega, stvarno se baš potrudio i onda me je pratio do kuće, a, znači od centra grada, od hotela Moskve do Liona negde, ja sam tada živjela u Vojislav Ilić, onu Milana Rakić. I tako je to krenulo u lude godine. Normalno da nas je poezija spojila, Milan Rakić. Vojislav Ilić. Da, su romantika, ulice gde su oni živjeli i Đorđe Balašević je recitovao njegovu poeziju. Da. Tako da, eto, to je bilo romantično i divno i u to ludo vreme smo mi nešto našli i hrabrost i snagu i ljubav jednu u drugom i prosto kad je tada opstalo, gde se sve oko nas rušilo. I na tom putovanju ste, eto, sve ove godine, decenije da. Su zapravo decenije već... Decenije su u pitanju, već da. U pitanju. Pa, ako mogu samo nešto da kažem, prosto ovih dana imam neku teoriju u glavi, pa evo baš da vidim šta vi mislite o tome, da li to stoji. Prvo, kad govorimo o tom braku, kao i ljubav, to je za mene zapravo dvosmerna ulica. Ne može nikako ići u jednom smeru. I ako je išta, šta je najznačajnije zapravo, kada ulazimo u brak, i pogotovo kada dobijemo decu, da onda, hteli ne hteli, moramo da se borimo sa svim našim egoističkim, narcističkim navikama, gde udovoljavamo sebi, već tog trenutka počinješ da živiš za drugog i da voliš nekog drugog. E sad, u čemu je moja teorija? Ja stalno ističem da je moja osnovna neka krilatica životna voleti i biti voljen. E, sad malo da razradim to. Naprimer, Hermann Hesse je imao jedan esej koji kaže biti voljen ne znači ništa, a voleti znači sve. Šta hoću da kažem? Srećan je ko ume da voli. Srećan je onaj ko ume da voli. Jeste, jeste. E, tako da. Je. Ali vidite, znači, kako napraviti kombinaciju toga? Naravno da moramo da imamo i neku dozu ljubavi koju smo dobili kao deca, da bismo uopšte znali šta je ljubav, da je prepoznamo i da je onda dajemo nekom drugom. Jer u suprotnom, ako samo primamo ljubav, ne da ćemo postati egocentrici, već svaka životna situacija gde nas neko i iskreno voli, ali mi ne umemo da volimo, je za nas pakao. Možete zamisliti da, ne znam, neko vas voli, a vi njega ne. I da vas on svakodnevno proganja, izjavljuje ljubav, ali vi njega ne volite. To onda nije raj, nego je pakao. Raj postaje kada se otvore dve osobe, jedna prema drugom, i u tom susretu, kao što i sama reč kaže, sreća je sretenje u susretu. U susretu te dve ljubavi je sreća i osjećaj radosti života. Ja se nadam da ste svi zapisali i ovo dok sam snimljena u svakoj kući. Ovo može da bude i kao neka poruka za kraj, jer sam ja, evo, približili smo se kraju, može. Nažalost. Može, jel igra ta teorija? Vrlo je onako efektno i zvučno i mislim da ima vrlo smisla, da. Onaj smisao za kojim svi tragamo, mislim da je upravo u ovim rečima, a htela sam da vas pitam baš to kako da sačuvamo porodicu, imate li neki savet, ovo može da bude... deo te priče. Da. Ajde da vidimo. Jer opet ide od to dvoje. Da ide od, da ide od roditelja. Da, aha, da vidimo sad šta će ja da kaže. Kako da sačuvam porodicu? Pa samo ljubav čuva porodicu i prepreke su normalne, ne treba odustati kod prve, nego ako vam je dovoljno stalo do nekoga, onda se borite za to nešto. Ali... Znaj, jedna svađa nije kraj. Kako kaže pesma Suncokret. Yes. Došle su mi moje bube. Mm-hmm. Eto, vratili smo se na poeziju na neki način. Šta je ona teta rekla kad su slavili zlatnu svadbu ili šta već? Kad su je pitali šta je recept, kako ste 50 ili 60 godina zajedno? Nismo se ljutili jedno na drugo isto vreme.
pametno. To je pametno, ovo ću da zapamtim. To je velika umetnost. Da, da jedno drugo smiruje. Da, taj prvi nalet da ti... Da, ti se povučeš i onda sačekaš. Eskiviraš, sačekaš i veoma brzo će doći izvinjenje s suprotne strane ako ti ne budeš ono tuk na luk. Jeste, kao što je ovaj gošća jednom Mazjani, ona je psiholog, rekla, samo naučite da brojite do 10, ali to, da, je, to nije tako lako kao što, da, zvuči, da, da uvek izbrojimo do 10. Ali vežba se. Da. Dobro, strpljenje, ljubav. Svi sve znamo, volja, samo želja, što treba to da, da, da se opstane, jeste. S obzirom da ova Mamazjanija ide u oči uskršnjih praznika, želim da vam se zahvalim posebno što ste sa ovom divnom pričom bili, bili sa nama. Hvala. Danas. Zovite nas ponovo kad napravite Tatazjaniju. Hoću. Evo sad, ovo je polu Mamazjanija, polu Tatazjanija, s obzirom da imamo i mamu. Imamo i tato, ali ipak su mame glavne. Mislim, to, mislim da to i ova epizoda pokazala, bez organizacije nema ništa, a mi smo organizatori. Tako da, žao mi je, ali ovaj, šalim se, vrlo rado ćemo vas ugostiti još koji put. Svim gledalcima i slušalcima želimo da čestitamo uskršnje praznike, da vam se zahvalimo što ste bili sa nama i sa našim divnim gostima i danas. Hvala i vama i Hristos Vaskrse. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse i gledajte nas i u sledećoj epizodi. Ćao svima.